razmišljam o tome kako ima dosta ljudi za koje bi rekli da su stvarno dobri ljudi, koji su zaista plemeniti, čine plemenite stvari, a opet imaju nesreće dosta u životu. Kako bi to objasnio, reci mi? Da li je to možda posledica prethodnog života? Možda su ti ljudi iz prethodnog života doneli neki malo sumnjiviji dosije, pa su onda, eto, kao konsekvencu imali ne loše iskustva u ovom trenutnom životu. Ovako, svi mi pre svega moramo proći nekakve teške trenutke, jer kroz tu, kao kažem, večitu patnju i kroz ta životna iskustva koja su zapravo u neku ruku teška, neka su laka, neka su teška u zavisnosti od situacije i našeg pređašnjeg iskustva. Zapravo mi svi treba da znamo da je zapravo ovaj život na planeti Zemlji je, kako kažem, na neki način nekakva škola. Mi svi treba da naučimo neke jako važne lekcije i da te lekcije koje su naučene, da ih na neki način štikliramo da bi mogli da prođemo dalje. Malo pre si spomenuo zašto neki ljudi koji čine neka dobra dela, zašto kao konsekvencu oberu nešto loše. Zapravo to je individualna percepcija da je nešto loše. Zapravo lekcija koja se uči u datom momentu, ona se ponavlja kroz neko određeno težište da bi mi mogli da zapravo istinski utvrdimo. Mi uvijek pomislimo da nam je sudbina takva ili da nas neko odozgo, da kažemo, zavitlava ili da se šali, da se igra sa nama pa nas na neki način muči. Ali treba da porazmislimo o karmi, prethodnim aktivnostima koje smo obavili ne samo u ovom životu, nego u nekom prethodnom životu, u zavisnosti od ljudi koji inače da li veruju inkarnaciju ili ne veruju inkarnaciju, ali po tome ćemo se zabaviti nešto malo kasnije. Ali ima jedna jako važna izreka koja takođe ide iz Veda, a ona glasi dukalayam ašašvatam. Šta to zapravo znači? Znači da smo ovde mi trenutno primorani da učimo iz te apsolutne tragedije, teskobe i sve ono što život donosi. Znači iz tih nedaća mi trebamo zapravo odatle isplivati i doći na jedan viši nivo. Dakle, ova ovde planeta zapravo ne predstavlja planetu apsolutnog uživanja, nego planetu mučenja gde mi kroz jednu, da kažemo, kroz jednu patnju i bol učimo kako da se približimo Bogu. Zato što mi svi ovde koji smo došli ovde na planetu Zemlju, mi smo se zapravo okrenuli leđa Bogu. Znači, da bi se ponovo vratili, Bog nam je omogućio ovo, da kažemo, ljudsko telo u ljudskom obliku i dao nam je još jednu mogućnost da se njemu približimo i da se vratimo tamo odakle smo došli. Tako da svako ubira ono po zasluzi šta je uradio i u prethodnim životima i sve ono što sve to donosi, tako da mogu da budem slobodni da kažem da mi kroz patnju i kroz to težište zapravo učimo, kroz te sve prepreke učimo kako da zapravo se približimo i da dođemo u neku višu sferu, odnosno tu višu svest, kako ljudi vole da kažu. Eto. Da, to poređenje sa školom je odlično i stvarno ima smisla, zato što ti u školi ne možeš da prođeš dalje dok ne položiš ispit, ne uradiš dobro test, znači ako si dobio keca, možeš da ga popraviš. Ima jedna interesantna stvar, na primjer mi u školi prvo imamo lekcije pa onda test, a u životu on nam prvo daje testove pa onda mi odatle ubiramo lekcije. Tako da to je takođe jedna vedska stvar, ali je zapravo istinska i životna i trebamo prosto na neki način da poštujemo taj način života i sve to što on zapravo istinski donosi. Mi zapravo tu teskobu trebamo prigrliti i da jednostavno odatle naučimo i da pružimo zahvalnost Bogu što nam je dao
to težište da naučimo, lekciju da budemo iznad toga i da prosperiramo u tom nekom sistemu, odnosno u toj sferi. Da, apsolutno se slažem. Mi, mislim, ne možemo u životu, kako da se pripremimo za nešto što ne možemo da predvidimo. Znači, mi prosto tek kad se suočimo sa nečim, znamo na čemu smo i onda tek tada možemo da tražimo rešenje. To je suština.